Možemo danas da krenemo. Prelazimo na novu oblast, kao što vidite. Kod naredne oblasti potrebno je da ovladamo pojmovima kao što su tražnja, ponuda, tržišna ravnoteža i to su neki, ajde kažemo, osnovni pojmovi koji bi trebali da savladamo i koji bi trebali da naučimo. Počet ćemo prvo sa tražnjom, zatim ćemo reći nešto o samom pojmu tražnje, o faktorima koji deluju na tražnju, o grafiku tražnje, zatim ćemo sve isto to reći za ponudu i na kraju ćemo iskombinovati i ponudu i tražnju pa da vidimo šta je to tržišna ravnoteža i kako se formira tržišna ravnoteža. Znači, za danas pojam tražnje. Sad, ako se sećate, prošle godine smo radili tražnju kada smo radili ukupni prihod. Pa, šta bi to bila tražnja? Kako da definišemo tražnju? To je neka, ajde, tražnja predstavlja onu količinu dobara koju su kupci spremni da kupe u. Pa sad postoje tri odrednice koje su vezane za tu kupovinu. Pre svega, to je vremenski period, kada, zatim koliko, po kojoj ceni i gde, odnosno na određenom tržištu ili određenom mestu. Tri su odrednice, ja sam namerno izdvojio ovu definiciju i tako sam je podelio na delove da bi vama bila lakše. Znači, tražnja predstavlja onu količinu robe koju su kupci spremni da kupe, pa sada, u određenom vremenskom periodu, po određenoj ceni i na određenom mestu. Mislim da vam je tako lakše kad podelim. Šta dalje? Da bi uopšte postojala tražnja, šta je potrebno? Potrebno je da postoje slobodna novčana sredstva koje mi želimo da iskoristimo za kupovinu tog dobra. Znači, da postoji tražnja, mi moramo prethodno da imamo određeni novac, odnosno određena sredstva koje želimo da utrošimo za kupovinu tih dobara i usluga. Što se tiče same tražnje, dve su vrste tražnje koje postoje, i to individualna ili pojedinačna tražnja. To je u stvari količina koju je kupac spreman da kupi po određenoj ceni, na određenom mestu i određenoj količini. I postoji još jedna kategorija koja je bitnija sa makroekonomije, to je agregatna ili tržišna tražnja. Šta je agregatna ili tržišna tražnja? Agregatna ili tržišna tražnja predstavlja zbir svih individualnih tražnji na jednom tržištu. To bi u stvari trebalo da saberemo sve tražnje koje postoje na jednom tržištu. Znači, razlikujemo dve vrste tražnji, individualna tražnja ili pojedinačna i agregatna ili tržišna. Idemo dalje. Trebamo da razlikujemo želju i tražnju. Po čemu se razlikuju? Po čemu se razlikuje želja u odnosu na tražnju? Pa tražnju su kupci spremni da kupe, a želja nisu, nego samo žele da kupe. Dobro, da li te naše ograničenje tih naših želja zavisi od novca koji imamo? Da. Da li nam to ograničava da mi i dalje to nešto želimo? Ne. Ne. Mi možemo da želimo, jel tako? Ali vreme će pokazati da li smo sve to ispunili. Sad naše želje mogu da budu velike, jel tako? Ali je pitanje koje će se od njih ostvariti ili realizovati. S druge strane, tražnja se odnosi na ono što nam omogućava naša platežna sposobnost. Znači, kod tražnje samo onoliko koliko imamo para, to možemo da uzmemo u obzir za tražnju. E, idemo dalje. Šema i kriva tražnje. Prvo da vidimo šta je šema. Šema je tabela koja pokazuje odnos između cene i tražene količine. Uvek kod tražnje je cena i tražena količina. To je šema. A kriva tražnje je grafikon koji pokazuje odnos između cene dobra i tražene količine. Koja je razlika između jednog i drugog? U prvom slučaju to je tabela. Jel tako? Šema je tabela. A kriva tražnje je grafikon koji nam pokazuje samu tražnju. E, šta je karakteristično kod tražnje? Na narednom slajdu će već pisati da tražnja ima negativan nagib. Šta to znači?
Negativan nagib znači kad se veličine na x osi povećavaju, grafik ide naniže. Grafik uvek čitamo sa leva na desno. Znači, ako se spušta veličina, onda se kaže da ima negativan nagib. Ili kako je najlakše, ako automobil stavimo ovde, šta će se desiti sa njim? Kako će ići, naviše ili naniže? Naniže, znači ima negativan nagib. Kad grafik ima negativan nagib, to znači da se veličine koje se upoređuju, promenljiva i zavisno promenljiva, kreću u suprotnim smerovima ili suprotnim pravcima, je li tako? Šta to znači? Ako povećavamo cenu, onda se tražnja smanjuje u suprotnom. Ako smanjujemo cenu, onda se tražnja povećava. Sad mi ovde imamo, šta je ovo? Šta je ovo tamo? Kako to zovemo? Sa leve strane? Kako zovemo to sa leve strane? Ovo, evo, to. Kako to zovemo? To je? Tako, to je šema, a ovo ovde? Tako, to je kriva tražnja. Ovo je grafik, je li tako? Ono je tamo tabela. I sad gledamo. Šta se dešava sa cenom korneta sladoleda? Gledamo od ozgo, je li tako? Odavde pa naniše. Šta se dešava? Cena raste. Dobro, a šta se dešava sa traženom količinom? Tako je. Kako ćemo dobiti grafik? Tako što spajamo tačke za količinu i za cenu. Količinu znamo, količinu uvek označavamo na kojoj osi. Količina uvek, sećate se prošle godine kod troškova, uvek je na... Kako se zove ta osa? Na ipsilon. Količinu. Količinu uvek na x osi, je li tako? Ili ta osa se zove kako? Abcisa, znači učimo matematiku, povezujemo sa matematikom, abcisa. I ipsilon osa nam je, kako se zove? Ordinata. Na ordinati označavamo cenu. Vidite, na ordinati je označena cena, a na abcisi je označena količina. I sad vidimo. Znači, samo spajamo tačke. Ako je cena nula, je li tako? Koliko je onda tražena količina sladoleda? Koliko je? 12. Tako, evo vidite, nula, 12. To je ta tačka. Ajmo sledeće. Ako je cena 50 centi, onda je tražena količina... Evo, vidimo. Odavde smo spojili, je li tako? I ovde. Je li tako? Gde se preseku paralelne linije, paralelne izvlačimo, gde se preseku, stavimo tačku i tako dalje. Na osnovu svega toga možemo da zaključimo da se sa, vidite, sa smanjenjem cene, je li tako, ovo nam je smanjenje cene, vidimo da se sa smanjenjem cene šta desilo? Povećala tražena količina. E, na osnovu svega ovoga, možemo doneti i zakon tražnje. Zakon tražnje glasi ovo što smo već sve rekli. Kako glasi zakon tražnje? Da se sa povećanjem tražena količina se smanjuje, odnosno da se sa smanjenjem cene tako, tražena količina povećava. Znači, sa rastom cena opada tražnja za nekim proizvodom i obrnuto, sa padom cena, je li tako, raste tražnja za nekim proizvodom, pod uslovom da nije došlo do promene kod ostalih faktora. Sledećeg časa ćemo raditi o ostalim faktorima koji osim cene deluju na tražnju i to smo radili prošle godine. E, ono što sam već rekao na prethodnom slajdu jeste da grafik tražnje zbog svega onog što smo naveli, jel tako, zbog te obrnute, ajde kažemo, obrnutog smera kretanja cene i količine, ima negativan nagib. E, pomeranje krive tražnje. Pošto se slika izgubila u akciji, evo je, pomeranje krive tražnje. Znači, imamo da je ovde količina, jel tako, a ovde je cena.
Jesmo tako rekli, P kao price i Q kao quantity, je li tako, LTQ. I rekli smo da grafik tražnje ima kakav? Negativan nagib. Ovo je T1. Sa promjenom cena, tamo ne piše, sa promjenom cena, dolazi do promjene samo u okviru krive tražnje. Znači, ako samo dolazi do promjene cena, onda dolazi do promjene količine i cene samo na krivoj. Ako uključimo u obzir ostale faktore, onda se kriva tražnja povećava pomera naviše, to je P1, odnosno T1, izvinite, to je T1, ili ide naniše. Ovo je T2. T1 je povećanje, a T2 je smanjenje. Jeste to razumeli? Znači, do povećanja i smanjenja, odnosno do pomeranja krive tražnje, dolazi samo usled dejstva ostalih faktora. Jedan od ostalih faktora je, na primjer, dohodak. Ili oni substituti koje smo imali. Znači, pričat ćemo o tome sledećeg časa. Znači, samo kada uzmemo obzir ostale faktore, kriva ide naviše i naniže. Ako samo cenu gledamo, ne ide naviše i naniže. Ide samo po datoj krivoj. Razumete? Sigurno? Znači, kada gledamo samo cenu, onda idemo samo u okviru ove krive. Ako uzmemo u obzir ostale faktore, dohodak, porast stanovništva i tako dalje, znači, ako je dohodak veći, onda tražnja ide naviše. Ako je dohodak manji, ako je broj stanovnika veći, naviše. Ako je manji, dobro. Jeste razumeli to? E, možemo dalje. Agregatna tražnja. Već sam na početku rekao da je agregatna tražnja zbir svih individualnih tražnji. Pa sad, vaš zadatak je, ako ste me razumeli šta sam na početku rekao, da izračunate agregatnu tražnju za, evo, znači, dao sam cenu i dao sam Ivaninu tražnju i Nikolinu tražnju. Računam da su to neka najčešća imena kod nas. Mogu sam i Jelenu da stavim, ali dobro. Eto, Ivana. Znači, sad ja imam Ivaninu tražnju i Nikolinu tražnju. Ono što znam, vidite, iz zakona o tražnji, jel tako, jeste da se sa povećanjem cene dolazi do smanjivanja tražnje. Ajmo da čujemo, da vidimo rezultate za agregatnu tražnju. Kolika će biti agregatna tražnja? Možemo odmah i bez papira. Jel zna neko rešenje zadatka? Prva je 19. Dobro. Druga je 16. Tako. 10, 7, 4. Tako, ljudi. Agregatna tražnja predstavlja zbir svih individualnih tražnji. Evo, ako ste dobili ove rezultate, onda je dobro. 19, 16, 13, 10, 7, 4 i 1. Dobro, kako ćemo da nacrtamo grafik? Ćemo da crtamo grafik? Dobro, ćemo da crtamo grafik. Ajmo ovdje. Znači, imali smo da... Evo tako, to je to. Crtamo grafik. Znači, ovdje imamo cenu, je li tako? A ovdje imamo količinu. Pa imamo da nam se cena kreće od 0,5 do 3, je li tako? Znači, cena 0,5, 1, 1,5, 2, 2,5 i 3. Je li tako? I imamo da nam je tržišna tražnja ili agregatna tražnja kreće se od 1 do 19. Pa možemo da uzmemo, ajde ovako, 5, 10, 15 i 20. Pa ćemo da vidimo. Za 0 nam je koliko? 19.
Znači, gledamo, ovde je 0, je li tako? 0 i 19, to je prva tačka. Idemo dalje. Za 0,5 nam je koliko? Znači, 0,5 paralelno, ja sad ovako, ovako, 0,5, to je malo jače od 15, je li tako? To je druga tačka. Idemo dalje. Za 1 je 13, znači evo 1 i 13 je ovde negde na polovini. Tako, idemo dalje. Za 1,5, 10, ajmo 1,5, 1,5, 1,5, čekaj da malo to bude 1,5, 10, paralelno, tako. Idemo dalje. Za 2 je? 2 je 7. Evo ćemo ovde negde 7, ili tako? Tu je sedmica, ili tako? Za 2,5 nam je 4, tako. Za 2,5 je 4. Evo ga ovde. I za 3 je 1. To je znači skroz blizu ovde, je li tako? Blizu, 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 blizu. 3. I grafik crtamo, je li tako? Evo ga. Evo ga. Je li ima negativan nagib? Jeste razumeli, znate ovo sada nacrtate? Dobro. I ostalo je još na kraju da samo odgovorite na navedena pitanja. Znači, šta je tražnja, koja je razlika između individualne, šta je želja tražnja, šta je grafika, šta šema, zakon i šta se dešava sa grafikonom tražnje ako dolazi do promene cena, a šta ako se menjaju ostali faktori. Šta se dešava? Ako menjamo cenu, onda... Šta se dešava sa grafikonom? Kod promene cena. Je li ide levo desno? Ne. Ne, odlično. Samo se menja u okviru tih tačaka na tom grafikonu. Ako menjamo ostale faktore? Tako, tako. Dobro, ljudi, to je to.